pored bašte. Majka baci cvet u vodu. Njeni uzdasi zaploviše talasima niz reku. Sagnute glave na obali ćuti. Tuga kao promaja prostruji kroz njeno umorno telo. Daljina nas deli. Dok skupljam razbacane misli u tišini obližnjeg parka, sve sporo teče. Gledam reku kako priča žuboreći, predivni cvet što miriše na zavičaj. Liči na majčin pogled, koji me uvek čeka, tamo daleko, tamo gde se uvek osjećam lepo.